Evo sad se očekuje taj čuveni retrogradni Mars koji će se naći u znaku blizanaca od 30. ovog meseca pa sve do 12. januara. S obzirom da blizanci predstavljaju komunikacije i kako funkcioniše naš um, Mars je zapravo agresivna planeta, tako da sve što je povezano sa tom sferom, mi jako moramo da vodimo računa o tome. To je pre svega o saobraćaju, o maloj deci, da ne stradaju, zatim o informacijama, kakve informacije primamo, šta slušamo, ko nam šta govori. Biće to zaista onako buran, da kažem, period koji će onako malo, da kažem, da nam zamuti mozak, ali hvala Bogu, blizanci su inteligentan znak, tako da svi ćemo negde imati i tu moć da podelimo šta je dobro, a šta loše. Ono što nam dalje sledi jeste ta 8. novembar zapravo bit će pomračenje meseca u Biku, pa nekako, kad imamo pomračenje sunca i pomračenje meseca, obično sunce je za muški svet. Ovo je mesec je ženski princip, znači žene pre svega trebaju da vode računa, a pošto je u znaku bika na hormonalni status, na štitnu žlezdu, na plodnost, na novac, na kuću, znači to je sve ono što sledi. To naravno ne znači da i muškarci ne treba da vode računa o tome, ali je to više okrenuto ka ženama i da žene negde zaštite, da kažem, svoje zdravlje kroz ove informacije kao što sam i navela. Zatim sledi nam taj čuveni retrogradni Merkur, on će biti pred kraj godine, 28. trajaće do 18. januara i naravno kao što svi znate to je kraj godine, tako da treba biti obazriv, posebno sa dokumentima, sa ugovorima, pregovorima, jer sve se negde dešava te u znaku strelca, te u znaku jarca i jednostavno sve su to znakovi koji predstavljaju zakon, tako da zaista treba da imamo onako visok stepen pažnje kako bi ih izbjegli te tri nedelje, ali sve ima svoj početak i svoj kraj.